Eto, u vrtu moramo i muzičarke držimo angažovane. Jedna je i slikarka i evo sad, sad ima želju da bude i muzičarka. Pa teško ćeš ti to da savladaš. I ok, ti ćeš. E, da damo šmuku posle. Ovo je sve na terenu keca. Mleko dajemo šmukovima i hranimo ih jajima. Polako prelaze na druge vidove hrane. Jer spremamo se za zimu. Biće to duga i hladna zima. Na Dorčulu se muzu koze.